teško da kada sada vidite farmu koju je kupila porodica Rodić, vlasnik Tenena, možete da pomislite kako je ovo ruglo bilo s obzirom na to kako sada izgleda. Međutim, ovo mesto okolini Beške gde se trenutno nalazi oko 85.000, pošto je deo već isporučen, kljunova u tovu, a jednog dana bi možda u teoriji moglo da bude i do 400.000, to su planovi, je danas primer kako treba da izgleda živinarska farma i živinarski objekat, a bila je praktično u fazi raspada. Međutim, od sredine ove godine ovdje možete da vidite najnovi sistem za ventilaciju od plastičnog saća, kompjutere koji kontrolišu tunele, ventilaciju, ali sa prozorima, nove tipove modernih prostirki, potpuno automatizovano hranjenje, napajanje živine i jednom rečju sada su stvari onakve kakve bi trebalo da budu i u momentu kada smo mi došli već je počelo praženje objekta. Preko 30 kamiona đubreta je izvučeno odavde i praktično jedino što je ostalo su zidovi. Međutim, na sreću sa sendvič panelima koji su iskorišćeni. Ti sendvič paneli su ostali takvi kakvi su na zidovima jer nije bilo poente da se skidaju, bilo bi preskupo, a mogu da služe svrsi. Međutim, tih par centimetra poliuretanske pene i dva lima, dakle, su ipak korisni jer na te sendvič panele zalepljen je stiropor debljine 5 cm, tačno preko njih. Nema veze što su oni postojali, preko toga su radili fasadnu mrežicu, fasadu koja još nije završena, ali to nije toliko ni važno. Na taj način praktično su dobili ekvivalent od 10 cm neke izolacije zidova, a na krov je postavljena staklena vuna u debljini od 20 cm. Drugim rečima, ovi objekti koji su stari, pravljeni verovatno još 80. godina, su odlično izolovani i to je s mesta dalo rezultate što se tiče uštede energije, a u modernom živinarstvu sve što uštedite, to je u stvari vaše. Tom filozofijom se vodi Vladica Petrović, upravnik farme. Sam prostor, pa prvo se krenulo sa spoljnim radovima, znači urađena je izolacija, gore krovovi, izbačena je stara staklena vuna, ubačena je nova staklena vuna. Debljina? Debljina... 20 cm. 20, tako je. Dobro. Krenulo se sa izolacijom, moleri su odradili svoj deo posla u vrlo brzom roku. A kako ste radili izolaciju, stiropor ili kako? Stiropor, tako je. Petice ili koja? Petice. Aha, i to ste lepili direktno na zidove ili ste šrafili ili kako je to išlo? Direktno na zidove. Direktno na zidove, da. I posle fasadu samo uraditi, to je to? Sad je ostalo fasada, se uradi na jesen, eto to bi bilo to što se tiče spoljnih radova. Ali sad je farma fantastično izolovana, ili tako? Tako je, tako je. Fantastično izolovana, ušteda grejanja je rezultat toga, tako da... Koliko ste plaćali grejanja, na primjer, ove sezone? Ove sezone je nešto potrošeno na farmu, 90.000 pilića, potrošeno je 4.500 kubika gasa, prirodno, što je... Cena po kilogramu, znači koliko su uhvatili? To je dinar, dinar i pol. Samo dinar? Dobro, to je proleće, nije baš bila zima onako. Tako je, prolećen deo, da kažemo da je bilo pola-pola, da je bilo i hladnih dana, ali uglavnom su bili topliji dani, tako da... Prava neka realna slika nas očekuje na zimu, tako da... Dakle, po kalkulaciji, pila je koštalo nešto iznad 80 dinara, a troškovi grejanja su bili svega 1 dinar po kilogramu i to uz gas, što je fantastično, efikasno i jeftino. Šta je ono što se još dodatno primećuje, još s polja kada dođete, Big Dutchman saće. Međutim, jako je na većini farmi u Srbiji, i to velikoj većini, svo saće za rashlađivanje je kartonsko, obično. Ovde smo primetili da je plastično, princip ostaje isti, to je voda koja teče preko neke površine, vodu aktivno pogoni i pumpa koja se automatski uključuje i isključuje po potrebi i u vezi je sa ventilatorima koji se nalaze na kraju objekta, prelazak vazduha preko vode jer ventilatori ispumpavaju vazduh i je ono što određuje koliko će se objekat rashladiti. Plastično saće ima dosta prednosti u odnosu na kartonsko, dakle ceo sistem se nalazi u jednoj šemi, postoje tri senzora raspoređena tokom celog objekta, a ta tri senzora prate parametre temperature, vlažnosti vazduha i kontrolišu brzinu okretanja ventilatora i otvaranje klapne. Sve to radi kompjuter, sve se to lepo podesi kao što vidite. Novi tip saća, Big Dutchman oprema. Kompjuteri su Yama... Kompjuteri su Yama PEX. Automatizovane farme, znači sve radi preko kompjutera. Znači... Vi samo zadate parametre? Samo zadam parametre i kontrolišem, znači rad kompjutera, što kaže, svaki dan se to obilazi, prati, kompjuter prijavljuje svaku grešku, svaki problem, to se otkloni na vreme i za sada nema nikakve posledice, to funkcioniše, pilići dobro napreduju. Da, reći sam, vidimo, ovo saće je plastično, to je novitet, celo ovo saće, zašto, što bolje nešto, što o čemu se radi? Pa bolje, dugotrajnije, pre svega je dugotrajnije.
I mi se sad, da kažem, susrećemo sad sa prvi put sa njim, pa ćemo da vidimo prave rezultate. Može da se pere? Može da se pere, može da se pere, lako se skida, lako se namješta, manevriše se s njim lakše. Za razliku od papirnog sača koje je skložno u koroziji, u propadanju, njegov vek je kraći. Da, ali mnogo je bolje, jel? Sigurno, da. Još jedna zanimljiva stvar na farmi je to što, evo vidite, napolju je slama i za deo objekata se koristi slama. Međutim, za drugi deo objekata, uključujući i ove koje vidite sada, mada biste možda pomislili da se radi o piljevini, na prvi pogled zapravo se radi o peletiranoj i usitnjenoj slami. Peletiranoj kao agropelet. Nismo to često viđali kod nas, ali Vladica tvrdi da se pokazalo odlično i radi se još uvek na kalkulaciji da se vidi da li se to isplati ili ne, ali ono što je sigurno to je da je mnogo bolje od obične slame. Pa pelet to je evolucija što se tiče prostirke. Ima moć apsorpcije, znači vlage, amonijaka, pile se lepše ponaša na njemu. Nema, znači za razliku od slame, gdje se recimo dešava da se slama upali, pile bude pospanije, manje aktivnije, pelete sušta suprotnost. Da. Kažem vam, ima tu neku hladnjikavu moć da recimo u toplim dan ima hladi pile, pileći su raspoloženiji, veseliji, što možete vidjeti. Znači više vam se sviđa taj pelet? Više mi se sviđa, sigurno. Dobro, da. Skuplji od slame ovako? Pa skuplji, poprilično skuplji, tako da sad što te neke finansijske strane, aha, jeste malo veće investicije, ali... A kako se to baca? Baca se samo jedan sloj pa do kraja? Baci se jedan sloj, da. Recimo koristi se negde na 1000 kvadrata 5 do 6 tona, 5 tona u letnjem periodu, 6 tona u zimskom periodu, pospe se, znači 3 cm debljine ide se na podlogu. 3 cm, je li to 3 cm debljine, da, i on vremenom nabubi. Znači na toj površini radi se prskanje onako crevom vodom, znači u nekoj, kažem, slobodnoj razmjeri. I onda on kad osjeti vlagu, nabubri. Nabubri, njegova zapremina sa 3 cm se automatski za 24 časa poveća na 5. Pilići se kada se useli na takav pelet, kroz određeni period to naraste i do 10 cm. Tako da on ima onako tu... Kako bi vam rekao sad... Upinu moć. Da, upinu moć ima onako rastresit izgled. Logično je da pelet upija više nego slama, jer u suštini to je samlevena slama i ima veću površinu kontakta sa fekalijama, dakle može više da upije. Međutim, kada gledate sve ovo, sve ove moderne stvari u živinarstvu i kada imate u vidu ovako rezultate koji se ovdje postižu, zna da bude i kilogram prirasta nedeljno, to se završava sa 2,6 do 2,65 kilograma oko 40. dana, mada zapravo isporuka počinje ranije, još u 36. danu, pa onda ide nekim tempom koji diktira klanice. Dakle, to su veoma, veoma dobri rezultati. Međutim, tu sada stižemo do još jednog važnog pitanja za sve vas koji nemate ovakve farme. Živinarstvo kao živinarstvo se ukrupnjava. Dakle, vi se nalazite pred izborom. Ili možete da radite 100.000 pilića kao rodići ovdje, ili možete da radite 1000 pilića. Jer najgore je ako radite 10.000 pilića. Sa 10.000 sa vama neće da rade klanice jer ste previše mali, a ne možete da ih sami prodate jer ste previše veliki i to je nezgodno. Rešenje je u kooperaciji, da se kao živinar priključite nekom sistemu, nekoj priči i dobro je da to postoji više kompanija, pa između ostalog i Tenant to razvijaju u Srbiji, rodići, i ova farma je samo deo sistema kooperacije koju organizuju rodići, odnosno Tenant. Ideja je da se spoje desetine odgajivača živine po celoj Srbiji, možda jednog dana i stotine, u jedan sistem koji trenutno ima 400.000 brojlera na prostirci. Trenutno šta imamo je nekih 400.000 brojlera na podu u kooperaciji. Pored ove farme od 90.000 imamo još nekih 300.000 brojlera u kooperaciji sa kooperantima po Vojvodini i po centralnoj Srbiji. Funkcioniše po principu pariteta. Znači mi kooperantu obezbedimo jednodnevno pile, obezbedimo im kvalitetnu hranu. Njihovo je da to pile utove i da nam isporuče piliće utovljene, znači žive vage, i to funkcioniše preko pariteta. Mi trenutno radimo, znači, 3:1 za jednodnevno pile i 2,9:1 za hranu. Šta to znači? Pa to znači da u zavisnosti od kvaliteta rada samog kooperanta njima ostane od 20 do 30% useljenih pilića, ostaje njihova čista zarada. Naravno, tu treba odbiti i troškove grejanja, troškove struje, ali znači nekih 20 do 30% pilića je njihovo. I koliko to para bude na kraju?
Pa evo neki referent na nekih 10.000 pilića, što može da radi jedna porodica da lepo radi bez velikih problema. To je znači negde 2 do 3.000 pilića njihovo, znači po 2,5 kile, to je nekih 7 tona mesa. Na današnju cenu mesa to je znači nekih 7.000 evra da bi trebalo da... U svakom turnusu? Pa prosečno tako je u svakom turnusu, znači nekih 6 turnusa godišnje. Mi obezbeđujemo, znači piliće držimo od 38. do 42. dana, znači imaju 15 do 20 dana da objekat operu, očiste, dezinfikuju, dobijaju opet piliće. A recimo nećete skraćujete taj period dezinfekcije i odmora objekta? Znači 6 maksimalno dozvoljavate turnusa? Tako je, 6 turnusa mi njima garantujemo. Jako bitna stavka, znači čišćenje, pranje, dezinfekcija, to je jako bitno kao i sam turnus. Da, vi obezbeđujete svu hranu. Tako je, mi obezbeđujemo. Vi dovozite na farmu hranu. Tako je, mi dovozimo na farmu. Vi dovozite piliće na hranu. Tako je. Piliće ovaj na farmu, jel? Tako je, tako je. Aha, i dolazite po piliće. Tako je. Pa čovjek nema tu šta da razmišlja, samo hrani piliće, tako reći. Tako je, znači njegovo je da hrani piliće, naši ljudi obilaze, znači naše veterinari obilaze, same kooperante u obavezi su da kooperante obilaze jednom nedeljno, da prate zdravstvenu stanje, znači obezbedimo im hranu, obezbedimo im pile, dođemo po pile utovljeno, znači njihovo je samo da kvalitetno odgoje to pile. I to ne zvuči loše, drugim rečima, neko drugi uradi svu logistiku i organizuje za vas i brine o prodaji mesa, što je tek neka posebna igranka, a na vama je da samo brinete o živini. Kada pogledamo koliko ima napuštenih objekata po Srbiji ili ljudi koji nisu mogli da podnesu stalne promjene cene i potrese, to nije loše, a i lakše je kada je rizik proizvodnje podeljen. Ne treba se zavaravati, naravno, da i Tenan radi ovo iz bilo kog drugog motiva nego da bi zaradio novac, a ne iz nekih socijalnih razloga. Međutim, i vi tovite piliće iz istih pobuda. Sve je to posao i sve je to novac. Samo je pitanje da se to pošteno raspodeli. U pravu ste, zadnjih 6 mjeseci intenzivno nam dolaze farmeri, kooperanti koji jednostavno ne mogu više samostalno da funkcionišu, ne mogu više samostalno da utove pile, nego se vezuju za nekog velikog, vezuju se za taj siguran plasman na kraju turnusa. Znate kako oni i obezbede hranu, uzmu što se kaže na veresiju, tako i pile, i onda kad dođu da prodaju to utovljeno pile, jako ga teško mogu prodati. S druge strane, i problemi veterinarske prirode sa salmonelom i dodatno opterećuju i prave problem na samu. A vi to radite, jel te? Vi plaćate vi vakcinaciju pilića, sve? Znači, ono što mi, osim obilaska veterinara, što radimo, mi uzimamo transportno uginuće pilića i uzimamo bris objekta pilića i u našem trošku nosimo na institut da se vidi kako je to jednodnevno pile koje je došlo kod kooperanta i kako je kooperant spremio objekat, odnosno opravo dezinfikovao. Jeste zadovoljni generalno tim kooperantima? Radi li dobro ljudi, to znaju, mogu? Mogu. Mogu, naravno uvek može i bolje, ali trude se, uče svakodnevno, pružamo im tu tehničku podršku i stvarno se popravljaju. Vidjet ćemo u kom smeru će se razvijati naše živinarstvo, ali kako je vreme došlo, srednji živinari će morati ili da se nekom priklone ili jednostavno ne mogu da opstanu. Tako da u tom smislu ova inicijativa nije loša. Plan je da kooperacija stalno raste i da naredne godine ima i do 1.000.000 brojlera na podu u svakom momentu. Da li je to malo previše ambiciozno? Vidjet ćemo.